što bi pomoglo. Evo, Branka se javila. Ja sam htjela upravo malo pre da vratim na ovaj dnevni red i da kažem kako sam ja shvatila ovu tačku. Mi znamo kakav je status veštaka i kako se svi mi u raznim situacijama nalazimo i tako dalje. Međutim, ovdje je poenta nalaženja modela finansiranja same organizacije. Po meni to je ključni moment sada koja ova tačka mora da observira na ovaj način. Ja sada vidim i nove ljude koji su i upravno i u odboru i tako dalje i upravo podržavam da se rekao da se daju neki modeli da vidimo, jer mi smo probali sve. Nikola je pisao bezbroj tih lepih pisama, molbi da se kolege uključe, oni uglavnom ne vide svoj interes, to je ono što gospodin Vujanić kaže. Ljudi ne prepoznaju interes. Kad ga prepoznaju, oni će se verovatno, ali treba se izboriti. Ovo je prošlo jedno 4-5 godina i znamo pod kojim uslovima se radi, kako se dovija i na kraju krajeva ovo je sve neki trik model da i opstaje zahvaljujući tom i podršci sindikatu pravosuđa i tako dalje, koji je dao i prostor i tako dalje. Jer jednog dana kada se izađe iz ovog prostora, kad počne da se plaća sve ono što se zove tržište, prihod od 200-300 hiljada na godišnjem nivou, to ne može da pokrije ni ove kisele vode na kraju krajeva. Sad, ovdje je ključni moment kako pored članarine ili kako na kraju krajeva na neki način zamoliti, obavezati naše kolege da plaćamo svi. Animirati na ovaj način. Ali ja ne znam sad koji način, jer ja znam hiljade modela koje Nikola već, to smo čitali i slao i molio i objašnjavao u kojoj smo fazi i oko reprezentativnosti jednom i 2 puta i 5 puta su vraćali. To je ogroman posao. Prvo, tehnički da se odradi i to košta. Na kraju krajeva fotokopirati one sve pristupnice pa obrazloženja, to je išlo 3 puta koliko se ja sećam. Više puta. Ne znam, samo sad je 5. put. Sad je 5. put ostao. Šta je da poentiram na kraju? Dajte da mi svako od nas napravi neki svoj model, da mu predložimo, da damo mi nešto što se zove pomoć. Kako da se isfinansira ovo? Znači, ili kako da se motiviše, da svako od nas da nađe 2-3 kolega iz svoje branše da kaže daj, molim te, shvati da je ovo nešto što treba svima i da na kraju iz opšteg koristi ima i pojedinačna korist na kraju. Jer svi mi na kraju ćemo verovatno imati nekad i neku koristu od ove organizacije. Svi ovi koji su do sad radili nisu polazili od tog momenta lične neke koristi, nego da će se praktično profesija, odnosno ako se ne kaže da je ovo profesija, nego veština, dovesti na nivo da ima jedan standard, da ima jedno uvažavanje, da ima bar nivo kao što su advokati. I zastupam tu ideju da se približimo toj tarifi i načinu kako to advokati rade. Ne bi se vezao, pošto sam radila u državi, a bio i pomoćnik ministra, gospodin Pavle, znam se kako je država uvek na tom nivou niskih i plata i ne znam kako, vrlo bi teško bilo usvojiti, ali mislim da tarifnik advokata bi bio nama najpribližniji u ovom delu.